Hey yo, Jim, man, why don't you kick some of that, you know? You know how you do it, man. I veliki pozdrav svima kraljevima i dobrodošli na naš novi video. Kako je lep dan danas, braćo moja. Znači, nerealno da se malo, ono, da idemo da se provozamo negde. Ja mislim da bi to bila prava mera. U današnjem klipu ćemo pričati o nečemu što se desilo u proteklih 5-6 dana. Znači, ovo je bilo skroz nenajavljeno, nije mi bilo masu vremena. Trebao sam da izbacim par vlogova sa jezera, međutim nisam, jer ono, nisam uspio da ih iskombinujem, da ih rešim i tako to. I ja bih ga ostali ste uskraćeni što se tiče ta dva vloga, ali spremio sam i nešto novo. Znači, nešto što mislim da niste očekivali. To je naime, znači, gledam motoraš kupio novi motor, Šone sam kupuje novi motor, svi kupuju nešto novo, jedni prodaju, jedni kupuju, jedni ono, i naravno da smo mi kupili motor, vraćamo moja. What? What the fuck? Znači, evo naše nove jurilice, vozilice, ili kako god želite da je nazovete. Znači, ono, previše sam bio ishajpovan ovih dana, znači čekao sam da se smiri malo cijela situacija i sve to. Naime, nisam ništa pričao, nisam ništa, ono, kačio po YouTube-u, snimao i sve to, slučajno je bukvalno naleteo ovaj motor i ono, ne znam. Znači, sad ću vam sve uglavnom pričati. Da krenemo mi u jednu kraću vožnicu, pa ću vam sve reći otprilike što se tiče ovog motora. Evo, možete ga vidjeti ovako, ali napravit ću jedan odvojeni klip što se tiče samog motora, ono, predstavljanje motora, kako je, šta je, levo, desno, vamo, tamo. Sekund jedan, samo da torbicu vratim malo na gore. E, tako. Da, jer ono, snimam na telefonu zvuk, pa da bude... Da, evo, kao što vidite, pokvaren mi je ovaj kilometar sat. Iskreno, ne znam kako će se uopšte i vidjeti sve na ovom motoru, jer još nisam stigao da ulagodim položaj na njemu, ali polako, sve će doći na svoje, pa da krenemo polako. Kako prede bebica, obožavam ga. Inače, da, nemojte da mi pričate da je motor hladan i sve to, motor nije hladan jer sam ga vozio do pre nekih desetak minuta. Onda sam išao kući da uzmem samo kamericu i da krenem da vam snimim ovaj klip. Ništa, krećem ja polako. Da se razmrdamo. Da čeka traktorista. Pa gdje ste bre, vi burazeri moji mali. Iskreno ne znam kako će da vam se čuje sve ovo. Da, kao što možete vidjeti, obratomer nam ne radi trenutno, ali rade ovi, vidite ove strelice odavde, ovom. Vidite kako one popunjavaju prostor gdje zapravo treba da ide strelica, dok ona ne radi. Ako zna nekog da može da mi sredi ovaj bre, da mi sredi ovu brtaljku i sve to, bio bih mu jako zahvalan, da ono, jednostavno da rešim taj problem. Pa gdje ste prvi, braću, šta mi radite, ste mi dobri, veseli, nasmejani i tako, to na tu temu. Da, odakle, da krenem polako sa klipom, da ne uvodim ono klip 100.000 sati. Bukvalno, odakle meni ideja da kupim, jel te, ovaj motor, znači, ideja da kupim ovaj motor je bukvalno došla ni od kuda, jer jednostavno dečko od kog sam kupio motor, učlanio sam se u onu grupu motomanijaci i dečko je okačio oglas kao prodajem Kawasaki, da, u pitanju je inače Kawasaki, ko što možete vidjeti, Kawasaki GPZ 500S, motor je 90. godište,
ja sam mislio da je 95. Mada je ono, danas sam u čito saobraćajnu i video sam da je 90. godište. Znači stari tip, onaj što je kao problematičan, šatro vamo tamo, međutim ono, mene služi iskreno i ako se bude nešto pokvarilo, ono, spreman sam na te neke popravke i sve to. Inače, motor sa 2 cilindra, 500 kubičnih centimetara, jel, ako vas neko pita, 250, jel te? Znači, 2 cilindra, 2 karburatora, da, motor je na karburatorima, jer možete misliti da ono, 90-ih godina nisu uopšte imali, znači, injekciju, tako reći. I ovaj, bre, da, dok li sam stigao? Da, učlanio sam se u grupu Motomanijac i lik izbacio oglas kao prodajem Kawasaki GPZ 500S. Kao motor nije hteo da upali. Ostavljen je prošle godine u novembru. Znači, vožen je do novembra meseca jer je ono, sezona iskreno trajala je prošle godine baš ono dugo. I ovaj, da, kao menjam za neki drugi motor ili skuter od 125 kubika pa naviše. Ništa, ja kao zovem dečka i kao, druže, jel ono, jesi zainteresovan za zamenu vamo tamo? I on kao, pa što da ne, bit će neka doplata tu. Doplatio sam mu malo, neću vam reći ni koliko smo cenili moj motor, ni koliko smo cenili ovaj motor, jednostavno to ne treba da vas ono, da vas zanima i da vas zamara u celoj priči. Ali uglavnom nije to nešto mene koštalo skupo ili nešto slično tome. I ovaj, bre, šta sam, da, bilo je to ono, realno, bilo je to ono, okej. Šta ćeš, bre, vidi ga debeli, koliki si, bre, imaš 1000 kila, jebem ti budalu. Kakav car. I ovaj, šta sam hteo da vam kažem, da, jel, kao, trebala je da bude neka doplata vamo tamo uz ovaj, uz moj skuter, bila je tu neka doplatica levo desno, ali ništa, to nije bilo ono frapantno. Međutim, odemo ja i moj drugar, generalno skidamo onu ceradu s motora od ozgo, druže, motor prljav, nikakav, musav, felne mu bile malo ono prljave, imale ono kao osušenu travu malo po njima i sve to, tako da ono, nije mi nešto bio ono, nije bio lep baš na prvu ruku. Eno mi ga Mihajlo pere auto, brat moj, pere mi inače auto, jer je i on ono, prljav do ovaj, brat, do zla boga. Da, i ništa, ono, kao, odemo ja i moj drugar da, oni što smo se vozili sa skuterima, ako se sećate iz nekog od prethodnih videa, odemo ja i on da pogledamo ovaj, da pogledamo motor. I ono, vidimo motor, ono, malo zapušteno stanje vamo tamo, ono, to vam već pričam četvrti put, ali jebi ga. I krenemo mi da ga palimo, druže, ono, akumulator slab, nikakav, znači, ono, haos. Ništa, skinemo mi ove svećice, direktno po 100 grama goreva u cilindre. I polako, krenemo da ga verglamo, neće, znači neće, i onda skinemo ga mi s nožica, bam, na gurku, idemo, ono, prva, guraj, vr, i upali negde motor. I ništa, ono, tu dok se malo razradio, dok je podigao ulje, inače imao je ulje u sebi, nije ono ostavljen bez ulja, imao je ono antifriz i sve ostalo, ima ga i sada naravno, jel te, ne vozim bez antifriza. I ništa, probamo mi tu motor kao ok, sve full, sve vamo tamo i vratimo se kući jer nismo poterali skuter s nama. I ništa, onda sledeći dan fino lepo sedne moj drugar u moj auto, ja sednem na skuter, bab, to je tu na Vlasinskom jezeru, smo zamenjali motore, to je ono koliko, jedno 40 km od moje kuće. Znači motor bez ikakvih, tačnije skuter bez ikakvih problema, znači preguro put najlaganije, od ozgu uzeli motor, doterali i polako, znači bukvalno kad smo doterali motor, ispadala mi je polugica sa menjača, to mi se dešavalo, onda curelo ulje jer smo mi dosipali još ulje misleći da nema ulje jer ovaj motor nema klasični merač nego se gleda na onom prozorčetu malom. I nismo znali da li ima ulje, jebi ga, dosuli smo malo ulja i kad ono, ima šta da vidiš, bukvalno ono,
prelilo ulje od ozgo, znači ulje pršti po celoj mašini, po gumi, pa znači ne daj Bože nikom. I ništa, međutim dogegamo se mi nekako kući, meni se zaglavi sajla za gaz, bukvalno sajla bila dugačka ono 2,5 metra fazon. I ništa, namestimo mi sve to i evo već vozim se sad koliko, 2-3 dana se još upoznajem sa njim, da vidim ono kako sluša, vamo, tamo, kako se ponaša u krivinama. Inače motor prebolesno leži, znači prebolesno leži. Pričat ćemo znači u sljedećim klipovima koji su planovi za ovaj motor, neću da vas sad davim i da vas peglam u ovom videu. Sad ću malo da vam pokažem inače kako ide ovaj motor, neću mnogo nešto da palamudim, nego samo da izađemo iz ovih naseljenih mesta, jel te? Evo ovaj. Drugari moji. Evo kako ide. Nadam se da mi se nije samo mikrofon isključio, jer ono snimam na njemu. Sad ćemo još jedno lagano potezanje. Ova ručka mi se malo olabila, to ću morati sad da stegnem kad se budem vratio kući. Kako ide, bebica, jebem ti život. Da, inače, jedva sam se snašao bukvalno s ovom tablom, nije juče htjela, to jest kad sam ga uzeo, nije htjela da radi, nit pokazuje, obrtaje, ma ništa bukvalno ne pokazuje, ama ništa nije pokazivala, realno. Tako da sam ono malo čačkao nešto tu po netu vrteo, pa se nadam da sad pokazuje, tačno brzinu. Obrtaje sam uglavnom shvatio da pokazuje tačno, znači obrtaje su na mesto, jer ono kad krene baš do kraja upale ove shift light od ozgo, to je izgleda namešteno kako valja. I uglavnom znači ja sam ono, mene motor oduševio bukvalno, ali oduševio me motor. Nadam se da vam se sviđa bukvalno kako ide i sve to, jer ono bukvalno me koštao malo. A druže, znači koje mi zadovoljstvo pričinjava, ovaj motor nije realno, ali bukvalno nije realno. I što je najjače, motor je povozan, ljudi dragi, pa vi niste svesni koliko, znači bukvalno niste svesni koliko je povozan motor. Baš jako. Znači evo tipa idemo 80 kusur na sat, znači lagano krivina. Bez problema ikakvih, 80, znači idemo niža i kreći i puni brat moj. Kako šuri, druže moj! Ne, bukvalno je prebolesno, znači prebolesno ide, preozbiljan motor, znači bukvalno ono. Sad što mi je malo nezgodan za izbacivanje iz brzine, da, ali evo izbacio sam ga, učim mu se još. I ništa braćo, nadam se da vam se sviđa kako ide. Bukvalno moram sad da vidim da li mi se nije prekinulo, da li mi se nije ištekalo da li mi se nije ištekala slušalica iz ovog iz telefona. Ali nadam se da nije, jer mi je vetar oduvo torbicu nazad. Mada mislim da nije, u redu je sve to. Da, nadam se da vam se svide ovaj klip. Pišite mi da li vam se sviđa motor.
I ono, da li da vam snimam sljedeći klip, šta ćemo raditi inače na motoru, ovo ono, ali bukvalno ono, ostavite komentar dole slobodno, znači slobodno jer bez ono, bez vaših sugestija ne mogu ništa da dovedu uradim. U sljedećem klipu ću vam pokazati malo detaljnije, znači do tada ajmo da razbijemo te preglede, te šerove, te subove i sve to. Ništa, braćo moja, nam se ste uživali, a do sljedećeg viđenja, like, share, subscribe i veliki, veliki pozdrav, ćao!